Dobro večer, gledate Načisto. Ovu emisiju snimamo u Beogradu, u Srbiji, gdje su u nedelju održani većina lokalnih, parlamentarnih izbora. Razgovaramo sa Draganom Bjelogrlićem, poznatim glumcem na XU prostorima, režiserom, producentom, a odnedavno i građanskim aktivistom. Kažem građanski aktivista jer ste jedan od pokretača inicijative Proglas, čiji je cilj bio buđenje abstinenata, pospanih birača u Srbiji, ajde tako kažem. Kasnije ćemo o tome kakav je bio učinak te inicijative, a sad ćemo da krenemo sa izbornim rezultatom. SNS, Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, odnosno lista Srbija ne sme da stane, tvrde da su odnijeli apsolutnu pobjedu, dok opozicija tvrdi da se radi o epskoj krađi i traži ponavljanje izbora na svim nivoima. Je li to realan zahtjev i očekujete li vi da do toga dođe ili je ovo završena priča? Pre svega, dobroveče. Hvala vam na pozivu da razgovaramo, gostujemo u vašoj emisiji. Pa dakle, mislim, priča nije završena sigurno. Mi se nalazimo sada u nekom među prostoru, prošle tri dana od završetka izbora i definitivno po svemu što smo imali prilike da vidimo, ovi izbori nisu bili regularni. Ono što je pitanje, svih pitanje, da li mi uopšte poslednjih nekoliko, da li je uopšte poslednjih nekoliko izbora regularno, ali očigledno da su se sada desile neke stvari koje se ranije nisu dešavale. Kad to kažete, na što mislite? Pa mislim pre svega na neregularnosti, na izborne krađe, manifetluke, nezakonite procese koji su dešavali na dan izbora. Optužbe koje čujemo na račun vlasti su kupovine birača, ajde ja tako kažemo, pritisak na birače, takozvani izborni turizam, odnosno seljenje birača iz opština u kojima se ne održavaju izbori u one u kojima se održavaju. Bilo je čak priča i o uvozu birača iz susjednih država poput Republike Srpske. U kojoj mjeri je sve to dokumentovano? Dakle, kažem, nalazimo se tri dana posle, sveže su informacije, ali moramo da pričamo u okolnostima u kojima se nalazimo. Dakle, juče je nas nekoliko iz Proglasa, prosto da bi imalo jedan realan, ozbiljan i objektivan uvid u sve što se dešava, imali smo sastanak sa CRTOM. CRTA je nevladina organizacija pod okriljem OEBS-a i ODIR-a, koja prati izborni proces, koja generalno prati pojave u društvu, ali uključeno je izborni proces od samog početka predizborne kampanje pa do dana izbora. I oni su nas juče upoznali sa zaista jednim, kako da kažem, sistematičnim inženjeringom krađe, da tako najgrublje kažem, koja se dešava na izborima u Srbiji, ne samo na ovim izborima, nego jedan niz izbora unazad, gde prosto ja sad ne mogu i ne volim da pričam stvari za koje nisam ni stručan, bolje bi vam neki pravnik to objasnio, ali moj utisak kao jednog laika i čoveka koji je prosto se upoznao sa tim podacima je da se mi nalazimo iskreno na ivici nečega da izbori postanu besmisleni u ovoj državi. Da prosto postoji jedan višegodišnji sistematični rad na prekrajanju izbornih lista, na prekrajanju mesta boravišta, mesta stanovanja, na sistematičnom, kao da je,
kako bi rekao, da je neko uložio toliku energiju i toliki novac u boljitak ove zemlje, sigurno bi ona bila nekoliko lestica iznad. Koliko je uložio energije, truda, znanja i ogromnog novca i organizacije za manifetluke i jednu otvorenu krađu na izborima. Sad se obraćate i crnogorskim gledaocima koji imaju iskustva i sa ovim takozvanim izbornim turizmom ili izbornim migracijama, kako ih zove Marinika Tepić sa liste Srbija protiv nasilja. Ono što mene interesuje, što uočava opozicija ovih dana, je da ne pljušte čestitke nakon što je gospodin Vučić proglasio apsolutnu pobjedu, da je stigao jedan negativan nalaz od ODIR-a, da iz State Departmenta uzimaju u obzir, ajde da tako kažem, vrlo meko, ali uzimaju u obzir taj nalaz, da dio evropskih parlamentaraca govori na tu temu, za razliku od specijalnog izvjestioca Evropskog parlamenta, gospodina Bilčika, koji kaže bilo je nepravilnosti, ali ništa strašno. Dakle, koliko je taj međunarodni faktor u ovom trenutku važan za ovo o čemu pričate? I taj generalni utisak o tome šta se ovdje zaista desilo i šta se dešava? Pa znate šta, ja ne mogu sada da vam sa sigurnošću odgovorim na to vaše pitanje. Ono što je sigurno po prvi put, iako smo mi ranije imali, kažem, ti izbori u Srbiji, posljednjih nekoliko izbora su sve samo nisu regularni od cele predizborne kampanje, svih uslova koje ima jedna strana, koje ima druga strana. Ali sada imamo prvi put tako oštre i direktne reakcije. I OEBS, i ODIR, i eto, naveli ste vi nekoliko institucija. I Njemačka. Jeste, i političar Liđu, i ta činjenica da nema čestitki. Očigledno je da, mislim, da su ti manifetluci bili toliko vidljivi i javni da ipak ljudi, koliko god da možda i Evropska unija i Sjedinjene Američke države imaju neke svoje agende, kao što uvek imaju, i ne gledaju samo čisti demokratski proces i da kažemo nisu samo podvrgnuti procjenjivanju pravde. Ipak je to toliko bilo očigledno da ne mogu da ne reaguju. Koliko će oni biti istrajni u tome, ja sa to ne mogu da vam odgovorim. I pa nije nekako ni... Nisam ni nadležan da vam dam odgovor na to pitanje. Opozicija je krenula sa dramatičnim odgovorom. Dakle, Marinika Tepić je stupila u štrajk glađu. Je li to po vama pomalo očajnički potez i možda kompenzacija za nešto što se nije desilo? Nema nekih masovnih protesta ispred Republičke izborne komisije. Je li to i neki odgovor građana opoziciji u smislu njihovog snalaženja, odnosno nesnalaženja u čitavoj situaciji? Pa, opozicija se sigurno nije dobro snašla u ovaj celoj tom izbornom danu, izbornoj noći i svemu ovome što posle dolazi. Svakako je ta noć bila moment kada je trebalo da se reaguje i to sad svi, mislim, to smo znali i te noći i sad ja mogu da se bavim analizom opozicije i njihovim greškama koje nisu samo u toj izbornoj noći, nego generalno u jednom dužem periodu ima dosta stvari koje bi ja njima mogao da zamerim, ali mislim da... Koje su to stvari? Zašto opozicija ne uspjeva da nađe adekvatan odgovor na sve ono što se dešava? Da se suprotstavi, sami kažete, jednom pervertiranom režimu? Pa, ima više razloga za to. S jedne strane, nije lako kada imate tako jedan autokratski, jako dobro organizovan sistem koji vas
pokriva sa svih strana, da ne pričam naravno medijski i tako i sa tim stalnim napadima, nego tu su verovatno i službe i svi mogući resursi državni, finansijski vas opkoljavaju, buše, napadaju i sistemski se bave time, nije verovatno lako ni opstati kao opozicija. To je s jedne strane, da kažemo, to su objektivne okolnosti. A sa druge strane, prosto je to tako. Ja ne mogu sada vama da dam odgovor zašto opozicija nije bolja. Ja samo mogu da konstatujem da se, da je nekoliko šansi koje su bile prosto na političkom terenu njima ponuđene, oni nisu baš na najbolji način iskoristili. Mogu da kažem da ono čemu mi prisustvujemo sigurno više od godinu dana, posljednjih 6 meseci, eklatantno je da imamo jedno ogromno nezadovoljstvo građana koje opozicija nije znala na najbolji način politički da kanališe. To je nešto što ja mogu da konstatujem. Zašto je tako to... I zato ste se pojavili, zato ste se i okupili. Ali koja je sad vaša uloga? Kažem, dio opozicije se odlučio na ove dramatične poteze. To je štrajk glađu, traže ponavljanje izbora. Obratili su se Republičkoj izbornoj komisiji koja kaže mi nismo nadležni, makar ne za Beograd. Državno tužilaštvo je na sve žalbe u vezi sa zloupotrebama navodnim tokom izbornog dana kazalo nemojte da nas uznemiravate. Šta je vaša sugestija, ljudi iz Proglas? Pa znate šta, dajte prvo da definišemo jednu stvar na početku ovog razgovora. Ne znam da li smo to nekako utvrdili. Definitivno se radi o izbornoj krađi. Pre svega u Beogradu. Za mene kao građanina je dovoljno bilo da gledam one snimke iz arene gde vi imate da dolaze ljudi koji dolaze organizovano, vi vidite da je to ozbiljna organizacija, znači to su autobusi, to su štandovi, to je čitava jedna komunikacija, znači to nije moglo da se desi sada za dan, dva. Vi vidite da je sistemski rađeno na tome. Pritom, to je nešto što je očigledno jer dolaze ljudi iz druge države, iz Republike Srpske, da glasaju i oni očigledno nisu građani ovog grada. I sada tu imate stalno to... Neki su i političari iz Republike Srpske. Da, imate nekog ministra koji... Imate u krajnjoj liniji predsednika Republike Srpske, ali tako, Dodika, koji sigurno, kako se kaže, aktivno ne živi i ne radi u Beogradu. Aktivno živi i radi u Laktašima i u Banja Luci. E sad, naši zakoni su takvi da to tako sve može da prođe... ne mora da znači, jasno bi bilo u svim državama, eto, to sam naučio u Crti juče, vi imate negde gde aktivno živite kao što vi živite u Podgorici i sad ako vam dozvoljava da imate dvostruko državljanstvo, vi možete, ako imate stan, da imate boravište u Beogradu. Ne možete da budete istovremeno građanin Podgorice, Beograda i Njujorka. Mislim, možete u svojoj mentalitetu, ali ne možete papirima. Tako da, mislim, ja sad mogu, ja ne volim da pričam, jer sad ću odjednom da pričam ja kao neki pravnik. Ne, ja pitam, šta sugerišete da se radi onda u ovom trenutku? Ako kažete da je ta krađa evidentna. Krađa je evidentna, imamo, prosto tu krađu su videli, čak su videli ti evropski i svetski poslenici, koji, eto, možda i ne bi reagovali, ali moraju da reaguju na nešto da kada u 21. veku, u 2023. godine, imate eklatantne, očigledne primere prekrajanja volje građana. I to je znači nešto što je činjenica. Koliko god da se vlast trudi da to prikrije, ja mislim da nema građanina trenutno Srbije koji to ne vidi i koji to ne zna. Dobro, kako valorizujete tu činjenicu? To je ono što vas pitam. Jest. I šta je sugestija sad, znači, moramo, ljudi koji okuplja ali Proglas? Bitno je da, jer vi govorite stalno opozicija govori, opozicija kaže ne. Ja hoću da vam kažem, to svi vidimo. To vidim ja, to vidi svaki građanin ove zemlje. Šta sada raditi, to je veliko pitanje. Šta raditi u
državi Srbiji, gde imate blokiran medijski prostor, gde imate blokirane institucije, gde imate sve blokirano i gde imate sve u službi jednog, kako da kažem, jednog malog broja ljudi, jednog režima, jednog čoveka. Kako god sad hoćete, možemo to da formulišemo. Šta raditi? To je glavno pitanje. Opozicija se opredelila za radikalne metode, nema masovnu podršku građana na ulicama iz nekoliko razloga. Ja mislim da je jedan od razloga i to da su građani više umorni od protesta i od gubitka vere da se nešto može promeniti. To je jedan od razloga zašto je Proglas i nastao i sad možemo i o tome da pričamo. Dobro, šta je onda vaša sugestija? Da li je internacionalizacija ovog problema? Šta ćete vi konkretno da uradite tim povodom? Pa, znate kako? Budući ste se nekako trudili da budete glas razuma u jeste. Čitavoj ovoj priči. To jeste jedan od glavnih problema situacije u kojoj se sad nalazi i društvo i Proglas. Čak ne moramo to mnogo ni da odvajamo, ali ajde da pričamo o Proglasu. Proglas je nastao sa idejom da se obrati građanima, da se probude i da pokušaju da vrate institucije. I sa verom u jedan institucionalni sistem koji je poremećen, da on mora da se povrati. Mi se sada nalazimo... Ali se to ne dešava preko noći. Tako je. Čak i kad pobjedite na izborima, a ne u ovoj situaciji. Da, i sad mi imamo situaciju da smo pozvali građane da izađu na izbore, građani su na tim izborima prevareni. A mi ne želimo da im kažemo ajmo sad svi na ulice i da motkom rušimo vlast, jer smo nastali upravo da sprečimo da do takvih stvari dođe u budućnosti. Tako da život zna nekada ti izrežira situaciju, a i ne samo život, nego i Aleksandar Vučić da te stavi u poziciju da ti dobro moraš da razmisliš pre nego što povučeš neki potez. I mi se sada nalazimo u takvoj nekoj vrsti interreguma gde, znači, čekamo da sutra Crta izađe sa svojim jasnim dokazima o krađi i onda ćemo pokušati da idemo ka Ustavnom sudu, jer je on jedini nadležan koji može da obori izbor i da konstatuje krađu, i sa druge strane da nađemo način komunikacije, da komuniciramo sa građanima i da ih pozovemo neku vrstu mirnog izražavanja svog nezadovoljstva prekrajanjem izborne volje. Rekoh, dakle, da je Vučić proglasio apsolutnu pobjedu na državnom nivou. U Beogradu nije kristalno jasna situacija. Tu je tas na vagi Branimir Nestorović. Dakle, čovjek koji je u regionu postao poznat po onoj izjavi da je korona najsmješniji virus u istoriji čovječanstva. Dakle, kako vi doživljavate činjenicu da je taj čovjek ušao u državni parlament, da je tas na vagi u Beogradu, je li on, vidite li ga kao politički taster, kao plod nekog izbornog inženjeringa, ili mislite je stvarno zaslužio povjerenje građana? Pa da li on zaslužio ili nije, ja to ne znam. Činjenica da vi te vrste pojava kao što je on imate i u svetu. To su ti neki ljudi koji misle da je zemlja ravna ploča, teorije zavere, duboka država, antivakseri i tako dalje. I mi, eto, te egzotične stvari se nekako lepe za Srbiju i uvek imamo neke takve pojave. Ono što je sigurno, u što ja verujem, to je da to jeste instrumentalizovano i da on sigurno nije mogao doći do tog uspeha sam. I da je on sigurno neće u budućnosti delovati samostalno kao politički faktor. A to što se pojavio,
Imali smo mi Belog Preletačevića i tako, u istoriji srpskog parlamentarizma je bilo raznih stvari. Tako da prosto je nesreća da je on, recimo u Beogradu, čovek odluke. To je nesrećna okolnost. To što se on pojavio, ne bi ja tome pridavao neke pretjerane značaje. Ali njega ljudi doživljavaju kao neko ko gravitira ovoj vlasti, dok su, recimo, desnica u Srbiji je nestala, ostala i ispod cenzusa. To je zapravo suština mog pitanja. Da. Doživljavate li sve to kao dio ove vaše uvodne priče? Priče o izbornom inženjeringu. Je li sve projektovano? Da, ja sam vam rekao da posle tih razgovora koje smo imali u Crti i posle nekih saznanja do kojeg sam došao i uopšte generalno baveći se političkim izbornim životom u Srbiji, ja nekako imam utisak da mi prisustvujemo nečemu što može potpuno da obesmisli izborni proces ako se neke stvari radikalno ne promene, a ne mogu se čak ni radikalno promeniti tako što će neko da reši da ih promeni kada se radi o jednom sistemskom urušavanju izbornog procesa koje traje godinama. O paralelnim biračkim spiskovima, o svemu tome, sada da ne ređam, da ne gubimo vreme. Koliko je onda vaša inicijativa uopšte imala smisla? Evo sad kad to sagledate nakon završenog izbornog dana. I koliki su učinci? Evo kad pogledate izlaznost. Ona je za 1% i jača. Vidite li učinke proglasa? Prepoznajete li ih možda u rezultatu liste Srbija protiv nasilja? Ne znam, ne mogu ja to da vam sada direktno odgovorim. Ako gledamo prosto brojke o izlaznosti, nismo uradili neki veliki posao. A opet, s druge strane, vi ste, prošli izbori su bili predsjednički izbori, pa ste imali jednu ogromnu apatiju posle toga. I zato smo se mi pojavili. Pitanje je šta bi bilo da se proglas nije pojavio. Znači, ako gledate u procentima, neka veća izlaznost na ovim izborima nije bila ni u Beogradu, ni u Srbiji. Ako sa te strane posmatramo stvar, možemo da kažemo da nismo sada dosegli i napravili neki ozbiljan posao. A sa druge strane imate 190.000 potpisa, imate, mi smo krenuli od nekih skromnih tribina, završili sa mitinzima na trgovima. I to sve samo za mesec dana. Očigledno da to što se pojavio proglas i to što je govorio i to što je želeo da komunicira sa ljudima je naišlo na odobravanje i naišlo je, da kažem, na plodno tlo. Ljudi su to prepoznali. A sad mi možemo da postavimo pitanje šta bi bilo s ovim izborima da se proglas nije pojavio. Jer jednog trenutka... Juče sam gledao istraživanje. Da. Koje kaže, to bih volio da mi kažete šta to govori o ambijentu u kome ste djelovali, o ovome, o čemu pričate, slikate jednu zarobljenu državu. Da trećina apstinenata nikad nije čula za proglas, to kaže istraživanje. Da 11% ljudi koji su glasali za Srbiju protiv nasilja nije čula za proglas. Šta to govori o ambijentu u kome su se dešavali ovi izbori, o medijskom ambijentu? Pa ne ovi izbori, šta to govori o ambijentu u kome živi narod Srbije? Naravno, jasno je to sve. Čak mene čudi da te cifre nisu ni veće. Prosto vi imate, vi mislim možete da postoji ta analiza da poredite tamo gde se vidi SBB, odnosno gde se vidi N1 i Nova S, jedine dve male kablovske televizije gde se čuje nešto drugo u odnosu na ceo ostali medijski prostor. Prosto tamo gde se one vide, drugačiji su rezultati glasanja. Znači mi... A kakav je to odnos? Kolika je platforma za laž, kolika je platforma 70-30. Tačno kao otprilike kao i odnos da kažemo pozicije, proevropske opozicije i ostalog dela Srbije.
70-30 vi imate, ali nije problem da je on, 70, da je on makar 70-30 ravnopravno svuda, nego vi imate čitave gradove gde je odnos 90-10, a imate neka mesta gde je 100% nula. Znači, i sad kad na to dodate i sve ostale tabloide, štampane medije, portale, gde je isti taj odnos, ako ne još drastičniji, kako vi sada u takvom jednom ambijentu da prodrete? Tako da, ako se vratimo na proglas koji je izašao u javnost 7. novembra, a znači on je 40 dana bio prisutan na sceni. Nije ni realno da je on mogao da probije do opstinenata. Nije ni realno, jer o aktivnostima proglasa nije obaveštavao niko. Znači, RTS, javni servis, nije imao ni jedan prilog o aktivnostima proglasa. Poslednji konvencija proglasa je bila na trgu Nikole Pašića i bilo je 10.000 ljudi, 15.000 ljudi, mislim, bio je pun trg, ne znam koliko. I nije zaslužilo ni izveštaj od nekoliko sekundi. Da ne govorim o čitavoj ideji, ko sve čini proglas i šta je sve proglas imao preko 18. Proglas je, evo, da kažemo, i radi ljudi koji ovo gledaju, okupio more uglednih ljudi, intelektualaca, vaših kolega, Svetlane Cecen, Bojković, Pecu Popovića, sudiju Miodraga Majića, bivšu rektorku Ivanku Popović. Vi ste se... Vladimira Kostića, predsednika Srpske akademije nauka. Više ljudi, ne mogu ih sve pomenuti. Jeste. Dakle, vi ste se svi okupili sa namjerom da uzdrmate priču, da uzdrmate svijest ljudi, da ih probudite. S druge strane, vlast vam uvijek nađe, ajde da tako kažem, neki pandan. Ako živite u društvu koje sad opisujete kao zarobljeno društvo, šta na drugoj strani rade vaše kolege, recimo Lazaristovski, Miki Manojlović? Šta tamo radi košarkaš Tomašević, koji ide po nekim prigradskim naseljima, skuplja glasove? Šta radi Rebrača? Šta je te ljude natjeralo u te akcije? Pa ne znam, ja se klonim da komentarišem, niti znam. Različiti su porivi ljudi da podrže i vlast i određene političke pokrete i to. Ja ne bi ulazio u to. Ono što moje iskustvo govori generalno kada je u pitanju Srpska napredna stranka i vladajući režim, znači, ne odnosi se sad direktno na ove ljude koje ste vi pomenuli, nego generalno, imate jednu kombinaciju kod ljudi koji imaju mogućnosti i kapaciteta da malo šire sagledavaju stvari. Imate jedan oportunizam, znači imate direktnu korist od toga što podržavate ili sarađujete sa tom vlašću. Imate ljude koji opet sada u manjoj meri, kad kažem ovde imate korist, govorim o tome što vi ako direktno podržite tu vlast, dobit ćete određene poslove, dobit ćete određenu nadoknadu za to u raznim vidovima kako režim može da vam je pruži. Onda imate jedan drugi korpus, a to je ljudi koji zavise od vlasti i režima, znači ljudi zaposleni u državnim preduzećima. Imate strah i imate ucenu. I imate, naravno, jedan, ajde da kažemo, respektabilan korpus ljudi koji veruju u tu vlast. Ali kombinacijom svega ovoga se dolazi, i na to još dodajte izbornu krađu i manifetluke, dolazite do tako visokih cifara koje ostvaruje Srpska napredna stranka. Ne govorim sad samo o Srbiji kad
budem postavljao ovo pitanje, budući da smo decenijama imali sličnu situaciju u Crnoj Gori. Ali šta tjera onda ljude, evo, to mi recite iz ugla nekog slobodnog građanina, da prodaju dušu i glas za neki egzistencijalni minimum? Je li ovo najteže od svih vremena? Nekad su ljudi ginuli za to parčence slobode i za nešto što su smatrali idealom. Kako to doživljate? Je li to dobar izgovor? Ili ste možda skloni jednoj pomalo izraubavanoj tezi da svi narodi zaslužuju svoje vođe? Pa, evo ovako, to da bi bio precizan i dao vam zaista pravi odgovor, moram malo širi da budem. Mi generalno živimo u jednom vremenu koje kome se primećuje jedna ogromno odsustvo ideologije i ideja. Znači, živimo u jednom pragmatičnom, individualističkom vremenu u celom globalnom svetu, gde je cela filozofija življenja je individualizam i neka okrenutost nekom svom prostoru koji gradite oko sebe. Nemate interesovanja više za neki širi svet u kome živite, posebno nemate interesovanja da ga menjate. Kada se to prebaci na Balkan, kada se prebaci na Srbiju, kada se prebaci na zemlju, odnosno sredine gde imate veliki broj neobrazovanih, nepismenih. Dobije još vulgarniju formu. Ja? Tako je, dobija se jedna vulgarna forma i onda imate to prebačeno u ljude koji su nezainteresovani za svet u kome žive, zainteresovani su za lični prosperitet, lično bogaćenje i imaju iluziju da mogu da žive u svojim mikrosvetovima. I onda kada se desi nešto drastično kao što se desilo u maju u Srbiji, u Ribnikaru i u Mladenovcu, onda to na trenutak probedi ljude i kaže ne možeš ti da živiš u svom mikrosvetu ako sve oko tebe propada i ako se sve oko tebe razoreno. I onda ljudi izađu na ulice. I onda ljudi postaju svesni gde žive, međutim, kako su isto tako ljudi, posebno opet ovde kod nas, skloni da imaju kratko pamćenje i da idu valjda pritisnuti tegom tog siromaštva, neizvesnosti, odmah se brzo okreću svojim malim životima i zaboravljaju šta se desilo i idu dalje, ne osvrćiće se opet na svet oko sebe. I tu kakva je onda obaveza elita u takvim društvima? Pa evo upravo. Proglas je tako koncipiran. Upravo. Ali vi kažete da građani moraju da se aktiviraju, slušao sam vas, i da u suprotnom svoju sudbinu povjeravaju političarima. I kad kažete političarima, zvučite, izgovarate tu riječ kao, a i radi se o jednoj uprljanoj profesiji. Zašto, ajde to ako postavim pitanje, zašto smo to dopustili? Zašto vi to dopuštate? I zašto taj posao prepuštamo, uslovno rečeno, najgorima među nama? Zašto je ljudima koji zaista imaju neku društvenu misiju ispod časti da se aktivno uključe u politiku? Da li vi namjeravate se uključiti u politiku ili neko iz Proglasa? Ne bi bili prvi glumac koji je učestvovao u nekoj izbornoj trci i pobjedio. Imamo Zelenskog, imali smo Regana. Da. Razmišljate li o tome? To su bili loši glumci. To su morali da idu u politiku. Pa postavili ste mi više pitanja. Prvo pitanje kad ste rekli zašto mi to dopuštamo, Proglas je i nastao kao jedan pokušaj ljudi koji to ne moraju da rade, ljudi za koje možemo da kažemo da su vrlo uspešni u svojim poslovima i možemo da kažemo da imaju neke uspešne živote ili sređene živote ili mogu biti zadovoljni, ne treba im ništa više od društvenog angažmana. Ne žele da se ofajde o svom društvenom angažmanu, već imaju čist jedan
idealistički, altruistički, pa možda i utopistički pristup da, eto, time što su oni neki autoritet u svom poslu ili u društvu u kome žive, žele da iskoriste taj autoritet da ljudima kažu probudite se, nemojte da ste apatični i nemojte da prepustite da neki drugi u vaše ime kreira društvo oko vas. E sad, znači to je prvi korak. Sad drugi korak vi pitate zašto... I izašli su iz one komfora. Jeste. I sad vi pitate zašto ljudi neće da uđu u politiku. Pa ja mislim da je, ako uspete da ljude zainteresujete za društvo oko njih i da oni počnu aktivno da učestvuju, onda im neće biti tako strašno ni da uđu u politiku. Neće biti tako strašno. Mi ovako imamo... Ja mislim da je to isto deo nekog inženjeringa i nekog plana. Mi imamo odvojeno političke stranke koji rade neki posao mimo nas i nas koji smo konzumenti njihovih dogovora, njihovih dilova i možemo samo da se nadamo da će oni biti, ali kao da mi nemamo veze s njima. Kao da oni nisu deo nas. Kao da su oni neki svet za sebe, a mi smo neki ono, publika na tribinama koja se nada da će ovaj tamo zabiti go ili neće zabiti go. Ja, ako ga ne da, ništa, čekamo sledeću utakmicu. Odbacujete li vi mogućnost da siđete na teren? Treća stvar. Koliko se ovo ispostavi kao nemoguća misija? Pa, ja to nisam imao u planu i ako me sad pitate, ja odbacujem tu mogućnost. Mislim da je ovo što radim sa Proglasom maksimum mog ličnog, da kažem, političkog angažmana. Iako ja odmah vam kažem, ja ovo shvatam kao društveni angažman, ali eto, mislim, između tog angažmana i političkog je tanka linija, pa eto da kažemo da je to neka vrsta političkog angažmana. Ali ono što je sigurno, nije politički u smislu da ja nemam nikakvih političkih ambicija, niti iko od članova Proglasa nema političkih ambicija za sad i nema ih u planu. Da li će se nešto desiti u nekoj budućnosti, šta će se sve dešavati u ovoj državi, teško je predvideti. Evo, mi nismo mogli da predvidimo da mi kada smo napravili neke tačke ili korake delovanja Proglasa, nismo uzeli obzir da može da se desi ova situacija koja se sad dešava, a to je da ćemo imati elemente, jasne elemente prekrajanje volje građana, znači izborne krađe, i da u toj situaciji sada Proglas treba da nađe put kako da komunicira sa građanima, a da ih ne poziva na revoluciju, jer to nije ideja Proglasa. Sa kim ste uspjeli da komunicirate? Da li je problem srpskog društva, budući se radi o jednoj ekipi intelektualaca, što su obrazovani ljudi, možda i davno, srećom, na to se Srbija uporno žali, makar slobodoumni ljudi u Srbiji, sreću potražili negdje drugo. Mireći se sa činjenicom da su promjene spore i da ne žele da život provedu u takvom ambijentu. Pa da, a vaše pitanje je ima li uopšte ljudi za dijalog ili... Moje pitanje je, ajde da vam... još malo pojasnim. Istraživači kažu da Vučić čak i kada zvuči smiješno nekom obrazovanijem sloju ljudi, savršeno komunicira sa ljudima nekih nižih obrazovnih struktura. S kim vi komunicirate? Pa, da li su ljudi sa kojima bi trebalo da komunicirate i da ih budite možda davno napustili ovu zemlju i sreću potražili negdje drugo? Da. Veliki broj kvalitetnih ljudi je sigurno napustio ovu zemlju i sigurno bi nam bilo mnogo lakše i možda ne bi ni dolazili do ovih situacija da su oni ostali ovde. To je činjenica. Ono što nas čeka je pokušaj da se ta tendencija ne nastavi. Sad, kako stoje stvari, sama činjenica da je Vučić najbolji vladar na svetu, sama činjenica da vi imate krajem 2023. godine jedno društvo koje ceo svet optužuje da krade izbore.
je toliko deprimirajuća da ja sada imam 20 i nešto godina, zaista bi dobro razmislio, treba li ja da ostanem ovde. Taman da je on najbolji vladar na svetu, a ne ovo što jeste. Kad na sve to dodate i sve ove ostale okolnosti u kojima živimo, jako teško je doneti odluku da ne odeš odavde. A kako objašnjavate to, ajde, ako govorimo post-Milošević era? Da se Srbiji dogodio jedan Đinđić, koji je na kraju ubijen, a onda se dogodio Vučić. Zašto? Pa znate kako, rekao sam u tom jednom intervju da posle ubistva Đinđića je došla na političku scenu jedna ekipa političara koja je imala zadatak da zaista reformiše Srbiju i da napravi ambijent. I imali su i vremena za to. I da napravi ambijent jednog uređenog, koliko je na Balkanu i u našem mentalitetu i nasleđu moguće napraviti makar jedan put ka jednom civilizovanom demokratskom društvu. Oni to nisu uradili. I to je jedna vrsta zločina. I onda se desio Vučić kao kazna. I mi sada živimo tu kaznu, samo što još uvek ne znamo na koliko smo kaznu osuđeni. Niko nam još nije izrekao da bar znamo, bilo bi nam lakše. Jednom ste rekli da se vraća zlo koje ste činili i sebi i drugima. Šta ste tačno mislili po tome? Pa mislio sam na dugogodišnju istoriju zla koje je činjeno na ovim prostorima. Ja sam se obraćao pre svega svojim sugrađanima, a pretpostavljam da bi tu poruku mogao da kažem i narodima u komšiluku. S tim što se naravno ja bavim svojim narodom. Mi imamo dugogodišnju istoriju od početka 90-ih, raznih vrsta nepočinstava koje smo kao građani i pripadnici jednog naroda činili drugim narodima, ali sami sebi. To sad, što je neko drugi činio to i što je nama neko drugi to činio, možemo uzeti kao neku vrstu olakšavajućih okolnosti, ali ne dovoljnih da bi sebi, da bi zaboravili sve to što smo radili. Zašto je društvima u regionu tako teško da shvate da ozdravljenje počinje ovim činom, suočavanjem sa sobstvenom prošlošću i sa sobstvenim grijesima? Šta je vaše objašnjenje za to? Pa, zašto se u srpskom društvu riječ genocid, kad je riječ o Srebrenici, izgovara tako teško? Zašto se, kada se priča o Kosovu, zaboravljaju masovne grobnice na Avali? Zašto su to gotovo zabranjene teme? Pa zato što vi realno suočavanje sa prošlošću i sa svojim zločinima nemate ni u našem okruženju, u Hrvatskoj. Ni u Crnoj Gori, nemamo ni jedna. Pa eto. Ne, pitan za društvo. Pa vi ste pitali za Srbiju. Ja pitan vam kažem, za vaše iskustvo. Ja vam kažem, onda ćete vi sa nekim zdravorazumskim sagovornikom koji vidi stvari, ali koji neće da te stvari izgovori glasno, on će vam reći, hoću kada budu i Hrvati to uradili, ili kad kaže, a što ovi ne kažu ovo, pa ćemo mi da kažemo ovo. Što moramo stalno mi, što moramo stalno mi, i to je taj jedan začarani krug. Mrzino kolo. Jest. Ono što je trebalo da se desi negde početkom ovog milenijuma, na kraju svih nesreća koje su nosile 90. godine i ratova i čuda i zločina, nije očigledno postojala iskrena želja političkih aktera tada da naprave neki dogovor i da se napravi neki kompromis gde će zaista svako preuzeti deo tereta i odgovornosti na sebe, nego su krenuli putem, ako se sećate, ono, sudskih procesa,
optuživanja za agresiju, ratne zločine i tako dalje, misleći da će tako da, ne znam, namire neku pravdu ili da tako zadovolje svoje biračko telo. I prosto taj proces se nije pokazao kao dobar, nije se ni, nažalost, taj Haški tribunal pokazao kao najbolje rješenje i, znate, ja sam imao prilike da tako u nekim razgovorima konstatujem da onog trenutka kada su hrvatski generali posle presude od 20 i više godina, prvostepene presude, pušteni na slobodu i dočekani u Hrvatskoj kao heroji, da je samo te noći Srpska radikalna stranka dobila još 10% glasova u Srbiji. A kako se, recimo, Mali Sirogojna miri sa činjenicom da se Srbija gotovo odrekla antifašističkog nasleđa? Pa teško. Teško. Ja mislim da se ona nije totalno odrekla toga, nego da je prosto ovaj drugi, kako da kažem, korpus samo dobio sada više na značaju. Ne bi se složio da antifašizam nije ostao u nekom nasljeđu u generacijama koje danas žive, pre svega u mojoj generaciji, nije tako. Ne znam kako je i koliko je to prisutno u ovim mlađim, ali ne bi rekao da je on potisnut potpuno. Njegov značaj je, se trudi, stalno se ulažu napori da značaj antifašizma bude umanjen i ta neka revizija četništva i ove druge strane je na snazi, ali ako mene pitate, nećete uspeti. To je jedan sada trend i neće, u stvari, ajde da ne budem da ne tvrdim, tvrdio sam mnoge stvari pa sam se ujeo za jezik, ali ja iskreno verujem da taj revizionizam neće dati rezultate, on će postojati uvek u jednom delu srpskog društva, ali mislim da on neće pobediti i da on neće biti većina. Negde ste i rekli da se taj revizionizam polako gasi kako se država približava Evropi, nekim evropskim vrijednostima, koje su takođe poremetile, o tome možemo naknadno da pričamo. Ali kad govorimo o tom jednom nedefinisanom segmentu, međunarodna zajednica, i vi ste rekli, i ovdje čujem ovih dana, da je ovo prvi put da su sa tih adresa rekli ovako ne može. Zašto je, šta je vaš utisak? Ako je sve bilo tako evidentno godinama, kao što kažete da jeste, u smislu gaženja prava, nedostupnosti medija, zloupotrebe resursa, trovanja društva, zašto je međunarodna zajednica ćutala? Zašto je to Vučić trebao? Zašto su tako glasno ćutali? Pa, to imate kombinaciju uvek, bar je to moje mišljenje, u politici stvari nisu jednoznačne. Uvek su kombinacija više nekih nivoa pogleda na politiku i stvarnost. Ovde imate kombinaciju da, ono što svi znamo, Vučić međunarodnoj zajednici treba da završi više taj problem Kosova i on to radi vrlo uspešno i vrlo lukavo, nešto što je njima obećao da će uraditi za, ne znam, 5-6 godina, je rastegao na 12-13, pošto mu je to sigurna podrška od njih. A s druge strane, postoji taj moment gde onog trenutka kada je ulaskom Hrvatske Evropska unija rekla stop daljem širenju, mi nekako i nismo neki prostor, ovo kako nazovu Zapadni Balkan, nismo neki prostor gde
pre svega zemlje Evropske unije, članice Evropske unije, gde oni prepoznaju potencijal zaista tog prostora da bude deo njihovih vrednosti, njihovog sveta. Ja mislim da su nas na neki način otpisali i nekako ne znaju baš tačno šta će, bar sa njihovog aspekta, sa nama da rade. U smislu da znaju da nismo vrednosno deo njihovog sistema, a sad ne mogu baš ni da nas potpuno odstrane, jer tu smo, pored njih. I tu nekako nemaju baš ni oni jasnu, jasnu viziju, a nemamo je, nažalost, ni mi. Malo čas kad sam pomenuo Zelenskog, kad sam pomenuo Regana, kazao sam neko kroz smih, bili su loši glumci pa su otišli u političara. Kakav je glumac Vučić i kakav mu je scenarij? Nažalost, to je jedna telenovela, poprilično trash, ali... To su telenovele gledane i... Ali to sam upravo htio da kažem, to su upravo sadržaj koji imaju najveću, najveću gledanost. I ako je to i telenovela i ako je trash, to ne mora da znači da je to deo njegovog karaktera, to može da bude vrlo jedna pripremljena i naučena uloga i napisan scenarij. To se pitam, kakav je glumac? Pa u tom delu, mislim, ja kad ga gledam, za mene je za mene je providan i loš. Ali za za tu publiku koju se on obraća, očigledno je da je jako dobar. A kako ste, evo vi, lično, u tom ambijentu koju opisujete, uspjeli da napravite jednu uspješnu priču? Da donesete jedan novi standard koji se ogleda kroz more vaših ostvarenja. Montevideo, preko Senki, preko, evo sada, čuvara formule. I to me posebno interesuje. Kako ste, negdje sam vas ili čuo ili sam to pročitao, kako ste kao zaljubljenik u Crni talas otišli u produkciju, izradu i režiju ovih više blockbusterskih ostvarenja, oskarovskih, estetiziranih i tako dalje? Uvek mi postavite dva pitanja u jednom... Često mi to zamjeraju. Često mi to zamjeraju. Ali razložite. Prvi deo je bio kako sam uopšte uspeo, je li tako? Tako je. Pa dobro, znate šta? Mislim, koliko god da se dešava jedna, po meni, užasna devijantnost jednog društva, u jednom periodu od pa sada već niza godina, postoji nešto i što je nasljeđe nekog društva. I postoji, mislim, Beograd, koliko god da se ubija i devastira, još uvek je metropola. Još uvek vi imate, pa evo, u Beogradu i ovi izbori su pokazali skoro preko 40% ljudi koji ne misli tako kako misli ova vlast, a ako hoćete precizno da vam kažem, sve što čini gradsko jezgro, znači Novi Beograd, Vračar, Zvezdara, Palilula, Voždovac, misli debelo opoziciono. To su sve opštine gde je opozicija pobedila ubedljivo. Znači mi govorimo o jednom gradskom jezgru i onda govorimo o Obrenovcu, Lazarevcu, Mladanevcu, Ovči, Borči, Zemun Polju, Batajnici, gde je pobedila vlast. To su ljudi koji dolaze u grad subotom, u tržni centar. I to je njihov kontakt sa Beogradom, ovim Beogradom koji vi znate i koji znaju vaši gledaoci.
jer ne verujem baš da doživljavate svo poštovanje Besni Fok ili Kotež kao Beograd. To jeste deo Beograda i Mladenovac jeste deo Beograda, ali kad kažete Beograd, ne mislite na to. Znači, to je okruženje u kome ja živim. I u tom okruženju ja mogu da se ostvarim. U sva saplitanja, u sva, kako da kažem, sav trud vladajuće elite da me o tome omete. Sad, dobro, taj trud sa godinama postaje veći i ja ću verovatno doći u neku apsurdnu situaciju da u godinama kada bi trebao da mi bude lakše da radim zbog stvari koje sam radio u svom životu, meni će verovatno biti teže zato što sam protivnik ove vlasti, ali dobro, ja sam na to spreman. Čak ne da sam spreman, čak... A šta ste očekivali od vas? Dakle, to je... Ne, samo da završim. Izvolite. Čak me to nekako, i da kažem, loži, jer to će mi dati, držat će me budnim. Neću se uspavati na lovorikama nekog, tako da što godine me ne više napadaju, što me ometaju, ja sam im zahvalan, zato što me to tera da budem budan, da budem na nogama, da imam otvorene oči, da imam podignut gard, da bi nastavio dalje, a to nije loše. Kada ste glasnije progovorili, da. Oni su odmah rekli, stani polako, i ti si koristio neke tendere, pa si ti izvlačio novac za neke projekte iz ovih fondova koji su državno kontrolisani. Šta se ovdje očekivalo od vas? Ako ste dobili tender, da ćutite? Pa da, to sam već nekoliko puta obrazložio. To je ta zamena teza, to je taj apsurd u koji žele i pokušavaju da nas uvuku i koji verovatno kod tih slabo informisanih, neinformisanih, slabo obrazovanih, nemnogo pismenih ljudi možda prolazi. Verovatno prolazi. Mislite li da prolazi? Pa ne, ako mene pitate, ja mislim da ne prolazi. Ali čim oni to rade, a imaju neke ljude koji za njih glasaju, moguće da prolazi. Ja... Pravo da vam kažem, koliko god ovo ne znam sada kada bi angažovao neku agenciju da mi nađe u posljednje 3-4 godine broj napada na mene i broj diskvalifikacija koje sam ja doživeo, to bi bila vrlo impozantna cifra. Verujte mi, ja idem po Srbiji sa svojim filmovima, sa svojim predstavama, evo sad idem i sa Proglasom, ja to nigde ne vidim. Mislim, ne osjećam nigde animozitet. Kad govorimo o novcu, i vi ne morate se brinete oko toga, uspješan ste i glumac, i režiser, i producent, imate karijeru iza sebe, zaradili ste svoj novac. Ali mislite li da prosječan srpski birač može da se identifikuje, recimo, sa Đilasom, koji je takođe target jedne kampanje, i sad, bez obzira na to o kakvim se brojkama priča, ali mislite li da je to osoba sa kojom se može identifikovati prosječan birač u... Pa ja to ne znam, ja... Znači sad možda me pitate može li prosječan birač da se identifikuje sa Sinišom Malim? Mislim, ili može li da se identifikuje sa Željkom Mitrovićem? Pa sigurno da ne može. I mi i imamo jedan apsurdni apsurdnu postavku ili... Željko Mitrović kaže, izvinite što sprekidam, da zarađuje na retardiranosti birača, ja se izvinjavam. Apsolutno. Ali ovo citat. Jeste, apsolutno. I sad vi imate taj neki inženjering gde zaista imate jednog čoveka iznad svih i onda imate, tako da kažem, jedno more nebitnih političara, što iz njegovog okruženja i njegove partije, a tako i iz opozicije. Mislim, to je poruka. To se kreira. Postoji jedan čovjek koji zna, ume, može, sme i tako dalje, a svi ostali, čak znači, i oko njega i protiv njega, su nebitni. Su mali, nebitni ljudi i to je ono čemu mi prisustvujemo. On, naravno, mora da ima ove svoje da bi na izborima ostvario izborni rezultat i da bi mogao da gradi sistem svog vladanja, ali je generalno to nešto
to inženjering i to je poruka koju mi prisustvujemo. I sad se tu vraćamo na početke i na proglas. U takvom jednom nezdravom, nenormalnom ambijentu proglas pokušava da se obrati esenciji i suštini svega, to je čovek birač, to je čovek građanin, koji bez njegovog buđenja, bez njegovog aktivizma, bez njegove zainteresovanosti za svet oko sebe nema ništa. I sad, mislim da sam vam ostao dužan... Tu želim upravo da vas vratim. I vi kažete da sad, i kroz ovaj svoj opus, tragate za dobrim u ljudima, za tim naprednim. Ali istovremeno, i to vas čujem, kažete kako ide koja godina, sve više gubim vjeru u ljude. Tako mi je to pomalo kontradiktorno. Nije, nije. Nije kontradiktorno zato što ja mislim da je pojava gubljenja vere u ljude kompatibilna godinama. I da to što ja, da je to pojava koja je najčešća kod ljudi koji ulaze u neke godine. Imaju jedno životno iskustvo, život je jedna vrlo komplikovana stvar, gde gledajući, naročito ako široki očiju posmatraju svet oko sebe, čovek mora doći do toga da se počinje da se razočarava u ljude. Međutim, ja svestan toga u svojoj kreativi, u svojoj, da kažem, umetnosti, tragam za dobrim u ljudima. To je bjekstvo u stvarnost? Ne, nego to je posto potreba, jer nije istina niti da su ljudi loši, niti da su ljudi dobri. Mislim da su samo dobri ili samo loši. Život je komplikovan i on je splet raznoraznih okolnosti koji nas čine ovakvim i onakvim. Čuvari formule je baš jedna takva. Jest. Takva priča. I zato ja u svojoj estetici, prvo, ako hoćete malo da pričamo o filmu, i radujem se tome više, smo mnogo ovu politiku. Žao mi je takav je trenutak. Ma ne, ne, hvala Bogu, znam ja i vaš profil emisije i sve u redu. Međutim, da, eto, dobro ste rekli, ja sam odrastao na Crnom talasu, cenim Crni talas, a pokušao sam da napravim neku svoju estetiku koja nije bliska Crnom talasu. Zato što ja mislim koliko nam je Crni talas bio potreban onda, kada je socijalizam govorio o radniku kao elementarnom centru i vertikali jednog društva gde je sve podređeno njemu, a život je bio drugačiji. Tako sada imamo jednu drugu vrstu razočaravanja, apatije u ljude, u sistemu, ako hoćete i u neku svrhu života. To je ono što smo pričali o nekom individualizmu. I sa te strane ja pokušavam sa svojim filmovima koji su veći od života, znači ne podržavaju život, nego oni su nešto više. Svaki film moj kada gledate i Senke kada gledate, vi znate da nije to tako u životu. Ali korespondira sa životom i tako veće od života vam šalje neku poruku. To je nešto zašto sam se ja opredelio, a najčešće radim priče, u stvari gotovo, uvek radim priče bazirane na istinitim događajima. Da, koliko god vam nešto što vam ja ispričam, kao recimo u Čuvarima formule, vi pogledate i kažete ovo je bajka. A ja vam kažem, ne, nije bajka, to se stvarno desilo. Ja sam je možda malo ispričao sa estetikom emocija neke, ajde da kažemo, bajkovitosti. Ali je to istina. To se stvarno tako desilo. Dakle, da kažem, evo radi ljudi da, koji možda i nisu gledali u par rečenica, bez namjere da spojimo. Ne. Dakle, možemo sad film je pripremiti distribucije. Radi se, radnje je smještena kraj 58. godina, institut Vinča, pokušaje stare Titove Jugoslavije da proizvede nuklearno naoružanje. Nesretno se okončao
ozračeni ljudi iz Vinče završavaju u Francuskoj kod doktora koji je potpuno protiv te priče i koji gura u revolucionarne metode ličenja, presađivanje, koštane sve. Zašto uvijek moramo da se osvrnemo, da odemo decenije unazad da dođemo do takvih događaja? Je li ih sve manje? Pa sad ja ne znam, ja ih nalazim u prošlosti. Možda postoje drugi autori to koji mogu da ih nađu u sadašnjosti. Ja... Postoji li razlog što ih... Pa, za mene postoji, jer ja... Što su baš u prošlosti? Pa, uočavate li ih danas? Teško. U svijetu oko sebe? Teško. Da ih uočavam i da imam, ja bi... Odmah, ja bi volio da napravim film ili seriju koja je savremena. Odmah da kažem, ne bežim od toga i sad već malo imam i potrebu za time. Jer sve što sam radio odlazilo je u prošlost. Dalju, bližu, ali odlazilo u prošlost. Ali ja te teme koje mene interesuju teško nalazim u sadašnjosti. Što znači da ili ja nisam dovoljno uporan u svom istraživanju ili se sve to ozbiljno promenio. Crna Gora. Nalazite li u Crnoj Gori inspiraciju? Prepoznajete li tamo neke filmske priče? Kako da ne? Mogli bi da se napravi ovaj Narcos Montenegro odmah. Mislim da to ne bi bilo da to ne bi bilo baš kako da kažem, bezbedno. Da, da. Pa dobro, Crna Gora je žao mi je sa te strane što jedna od stvari, imam mnogo stvari zbog čega žalim da nismo ostali... Eto je nesavremene priče. Da nismo ostali zajedno, Srbija i Crna Gora. Intimno mi je zbog toga žao. Ali jedna od stvari zbog kojih mi je i žao i što ipak smo sada dve države i je teško da mogu da se bavim nekim crnogorskim pričama, jer su to sad priče iz druge zemlje, a ima jako dobrih i u crnogorskoj istoriji, a i u savremenom društvu. Kažete, žao vam je što nismo ostali zajedno. Koliko je prosječan građanin u Srbiji zainteresovan za Crnu Goru, za ono što se zbiva u Crnoj Gori i na koji način? A koliko i na koji način političke elite? Pa prosječan građanin nije zainteresovan ni za Srbiju, zato smo napravili ovaj proglas, a kamoli za Crnu Goru. Pa ne znam, ne mogu ja sada da pričam o prosječnom građaninu i tako, ja moram da pričam iz svog ugla. Interesuje me utisak vaš. Pa ne znam, evo rekao sam, mislim da nije zainteresovan ni za Srbiju i da rekli smo nekoliko puta taj neki individualizam i ta neka iluzija da se može živjeti u nekim svojim mikrosvetovima, a biti nezainteresovan za širu zajednicu oko sebe, zvala se ona Srbija, Balkan, Evropa, svet, za mene je poražavajući i pogrešan. A ljudi će nastaviti da žive kako oni misle da treba da žive i bit će isto s druge strane i pritisnuti određenom vrstom indoktrinacije kojih možda gura ka tome da tako žive, jer će nekim drugima koji sve to organizuju biti lakše da onda organizuju svoj posao onako kako su namerili. Što se tiče vašeg pitanja, vaše pitanje je bilo, dakle, koliko, znači, rekao sam... Koliko građana, koliko političke elite? E, pa sad političke elite su... Šta ja znam? Kvazi elite. Pa da, ja ne znam. Da ih ne unapređujemo. Ne znam, sad to, to je sad već, ja sam rekao svoj neki intiman stav, ja sam i porodično vezan za Crnu Goru i kao Bjelogrlića i moja supruga iz Crne Gore od Banićevića, tako da ja intimno imam mnogo razloga da mi je žao. A sad društveno, nemam pojma, ja sam čovjek koji u srcu još uvek nosi staru Jugoslaviju. I meni je žao što se ona raspala, kamoli što su se Srbije i Crna Gora razdvojile.
A posebno mi je, da kažem, sa tog profesionalno, tako smo i došli do toga, pa sam ja sad prebacio na to, to profesionalno, vi ste u problemu da, mislim, to je iz praktičnih razloga, ja sada da dođem sa nekom pričom koja se dešava u Crnoj Gori, Crnogorcima, na konkurs Filmskog centra Srbije, oni će reći, pošto, mislim, ovo nije srpska tema. A to mi je bez veze, jer jeste naša tema. Mislim, jeste životno naša tema, pa zvali je mi srpska, crnogorska ili kako god. To jeste nešto što mi živimo, to je deo naše zajedničke prošlosti, to je deo moje intimne prošlosti, to je deo mojih intimnih sećanja i ja sam vezan za sva ta događanja. I to me nervira što onda profesionalno ne mogu da se tako organizujem. Mislim, tako sam došao sa profesionalnog na emotivno. Pitao sam vas koliko su zainteresovani srpski građani za ono što se zbiva u Crnoj Gori, kakav vam je utisak, budući da pojedini crnogorski građani, poput recimo predsjednika Skupštine, i te kako su zainteresovani za ono što se zbiva ovdje. Predsjednik Skupštine bio dekoracija predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u izbornoj noći. Mene interesuje kako vi ovdje u Srbiji doživljavate, recimo, ljude koji se predstavljaju kao politički predstavnici Srba u Crnoj Gori, koji su decenijama se unazad s pravom žalili na slične pritiske kada je bio u pitanju Đukanović, koji sad dolaze ovdje i podržavaju Vučić. Dok vi govorite o maltene identičnim ili vrlo sličnim stvarima. Pa, da vam kažem, to je... Pretpostavljao sam da ćete mi postati to pitanje. Nažalost, ne znam mnogo o tom gospodinu Mandiću, koji je došao na ono što imam da poručim Crnogorcima i građanima Crne Gore je da sigurno imaju mnogo svojih problema, da im sigurno Vučić ne treba na sve to. Tako da ako je gospodin Mandić svojim prisustvom na izbornoj noći u štabu Srpske napredne stranke hteo nešto da poruči Crnogorcima, ja mislim da im je dobro poručio ko je njegov šef. E sad, Crnogorci će vjerojatno znati kako prema tome da se postave. Sigurno... Kakva je to poruka vama? Pa vidite, za mene, meni je to sve jasno. Niti je Mandić pravi predstavnik Srba u Crnoj Gori i problema Srba u Crnoj Gori, niti je to Vučić. E sad, kako se tim političkim našim inženjeringom desilo da baš njih dvojica sad predstavljaju to, ne znam, niti mogu to da objasnim, ali tako je. E sad, ono što sam rekao, Crnogorci će proceniti sami, odnosno građani Crne Gore će proceniti sami, pa i Srbi u Crnoj Gori će proceniti da li je to to, ali ono što ja mogu da im poručim, sigurno vam, pored mnogih problema koje tamo imate da rešavate, ne treba sad još i Vučić da vam dođe tamo, jer onda problemi postaju mnogo veći. Vrijeme za razgovor smo malo skratili zbog, ajde tako kažemo, nepredviđenih okolnosti. Za kraj, kako anticipirate, kako vidite ovdje dalji razvoj situacije, nekako se vratimo na početak razgovora, budući da je to i bio povod za moj dolazak u Beograd i za čitavu... Pa vidite, to su sad, to je zanimljivo u životu. Da smo ovaj razgovor vodili pre 7 dana, ja bih vam verovatno sa mnogo više optimizma govorio o nekoj budućnosti Srbije, jer to su bili moje impresije rada, proglasa, kontakta sa tim ljudima, tih tribina i tako dalje. Ja sam imao utisak da se Srbija budi, da se menja, da su ljudi
rešili da dignu glavu, da ne trpe više poniženja, da ne trpe više sve to što trpe. Onda su se desili ovi izbori i koliko god da su pokradeni, a jesu pokradeni, ipak mi vidimo da dobar deo Srbije još uvek misli drugačije. I za to postoji opravdanje i zbog medija i zbog načina kako se ovde vlada. I kada sve to sada stavimo na talon i kada na sve to dodamo da je izborna krađa na ovim izborima bila veća neko ikad i da je ona plod jednog dugogodišnjeg sistematskog rada na mogućnostima izborne krađe, što je sada isto definitivno i što će CRTA, nadam se, dokazati i pokazati, teško se može biti optimističan. Ja se plašim da je izborni proces u Srbiji doveden do tačke da je pitanje, da možemo postaviti pitanje smisla da li se ovakvi izbori uopšte imaju smisla organizovati i sa našim pozivom da izađu svi mogući i da proglas ima mogućnosti da dođe do svakog abstinenta i do svake mladog čoveka koga nije isto uspeo da animira, to sam vam, nažalost, ostao dužan u svom odgovoru, da, pored toga što nismo došli do abstinenta, nismo uspeli da dođemo ni do mladih ljudi, mada je možda tu postoji znak jednakosti. Preklapanje, da. I to jeste jedan dugačka borba koja mora trajati godinama da bi se Srbija probudila, ali teško je verovati samo i biti optimističan ako vi idete altruistički, gerilski u buđenje građana, a sa druge strane imate jedan ogroman novac, ogromnu silu, čitav jedan aparat koji radi na jednom potpuno drugom planu, a taj plan se zove da određena elita finansijska, politička, živi u svom bablu uspeha, ogromnog novca i privilegija na račun opet sad ogromnog broja ljudi koji će biti donekle namiren. Znači, ne Evropa i evropske vrednosti, Južna Amerika sa primesima Azije. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Žao mi je što nismo imali vremena zbog trenutka za neke ljepše teme, ima ih mnogo i u vašoj karijeri, u nekim poslednjim ostvarenjima, ali biće prilike neki drugi. Meni je znači što smo govorili malo više o Crnoj Gori, jer ipak ovo gledaju građani Crne Gore, a i o tome bi imali... Zainteresovani su za ovo što se zbiva. Ne, znam da jesu. Zbiva ovdje i tekako ih se tiče na razne druge načine. Ja prosto volim da pričam i o Crnoj Gori, posebno ne toliko o politici, koliko o ljudima u Crnoj Gori. I to mi je malo žao što o tome nismo posvetili vreme, ali bit će prilike. Kažem, specifičan trenutak, bit će prilike. Hvala još jednom. To je bilo sve za večeras. Mi se vidimo narednog četvrtka.